Test jedinica Austrica. Pusti majko, još večera. Dakle, krenuli smo, sada već mogu da kažem, i daleke 88. godine, 21. septembra 88. godine, nekako rođendan Groša. Krenulo je čisto iz ljubavi prema muzici, naravno te ljubavi i danas ne nedostaje u toj meri, iz druženja, iz onoga što u stvari sa sobom vuklo to pevanje u akademskom horu, u studentskog kulturnog centra, znači ta atmosfera koja je u to vreme postojala. Pre toga je u Nišu kao ansambl te, da tako kažem, vrste muzike starogradske, posebno za najbolji važio Merak. Nekako je Merak u to vreme počinjao da, tako kažem, da stari, a onda se javila potreba da se novi mladi momci oprobaju. Horsko pevanje vuče za sobom verovatno to nešto što se zove starogradska muzika, pa su počeci i vezani za starogradsku muziku, normalno, jer starogradska muzika podrazumeva višeglasno pevanje, pored toga što ima akustičnih instrumenta, znači koje mi i danas koristimo, tu je i više glasova, pa onda se to lepo uklapa, sve to lepo ide. A onda kako vreme ide, pa se malo tu dodaju i drugi stilovi, drugi žanrovi, druge muzike, javljaju se neke druge potrebe. U stvari vidite da ljudi jednostavno vole to što radite, pa vas zovu i onda ta ljubav prerasta u nešto više. Noćas je pala baš teška reč, bacio sam srce u led. Noćas nije potrebno, bilo bi mi gore. I muzikanti su me prodali, pevali su sve što sam već znao. Ti si mi noćas potrebna, bilo bi mi gore. Ona me je ljubila kao ti nikada, do smrti me je volela kao ti nikada. Hej Marija, hej Marija, hladno me se cvija. Gužvam prošlu noć, jutro mi kaže ja sam kriv. Možda sam ti bio potreban. Hej, gde si sada? Ona me je ljubila kao ti nikada, do smrti. Hey, Maria, hey.
Znači, bila postavka u startu, tu su, da to kažem, prvi članovi Anđelko, Bojan, Trša, zatim je tu bio Ica koji je svirao bas svojevremeno, pa je tu bio Dejanko koji je svirao benžo, tako u tomno kurstvu, pa je bio Blagojević, Zoki koji je izuzetan tenor i došao je Neša sa tamburicom, a onda su ovi momci nekako već na samom početku hteli ili nisu hteli da rade to, pa smo naišli ja kao bas, zatim Čira je uzao gitaru, pojavio se i Miža sa svojim vokalom, njega smo preuzeli iz Meraka i umesto Trše je uskočio Braca sa harmonikom, pa se ta sedmorka ustalila definitivno i nekih, znači, 16 godina funkcionišem u tom sastavu. Jedna za nju, druga za mene.
za nju, druga za mene, svako svoju tugu ispija. Da sam proklet, kad je ne volim, dušu svoju neka izgubim, i tako je đavo uzeo. Prvi CD koji je objavljen za PGP, možemo da kažemo da je ta neka starogradska muzika ili neka lakša varijanta gradske muzike. Drugo izdanje ili najnovije izdanje za PGP je nešto što je baš, ja bih rekao, tvrda gradska muzika. Znači, to je naš doživljaj starogradske muzike ili starogradska muzika u novom ruhu. Znači, postoji jedan opus starogradske muzike, da tako kažem, koji se izvodi već godinama. Sad, ostati u tome je jedna priča, ali pokušati da napraviš nešto drugo, što je u stvari muzika ovoga trenutka, asfalta i ovoga života u kome se, okruženju u kome se nalazimo, je otprilike naš pokušaj. Sad znaću,
Pa mi ne napuštamo, znači, do kraja akustični zvuk, ali je neminovno napraviti neke kompromise zbog toga što jednostavno publika je naučena na jednu boju koja trenutno vlada, znači, ne samo našim prostorima, nego šire. I ukoliko se pojavite totalno akustični, jednostavno ste arhaični. I sad je pitanje, znači, koliko ta arhaičnost može u ovom trenutku, da tako kažem, da prođe, koliko će ljudi hteti zaista da slušaju to. To se sada opet koristi u ovim etno nekim zvukovima, ali opet ne čisto akustičarski ili u tom nekom arhaičnom obliku, nego modifikovano. Budiš me nežnim poljupcem, kažeš da voliš me, kafu za dvoje pristaviš, osmehom sobu ozariš. Kada odem dugo čekaš me, da ti se vratim ja, svaki je sekund bez tebe dug kao godina. Sada dobro je, stvarno dobro je, kuci u drvo da đavo ne čuje. Otkad ljubiš me, otkad grliš me, meni stvarno, stvarno dobro je. Sada dobro je, stvarno dobro je, kuci u drvo da đavo ne čuje. Staviš, osmehom sobu ozariš. Kada odem dugo čekaš me, da ti se vratim ja, svaki je sekund bez tebe dug kao godina. Sada dobro je, dobro je, kucni u drvo da đavo ne čuje. Otkad ljubiš me, otkad grliš me, meni stvarno, stvarno dobro je. Sada dobro je, stvarno dobro je, kucni u drvo da đavo ne čuje. Znači, prvi CD, kad smo ga uradili 98. 99. je praktično njegova promocija bila, pa nas je malo zadesilo kao i sve ostale ovo što je zadesilo. Mi smo, da tako kažem, taj period ovog novog CD-a pokušali da premostimo izdavanjem jednog CD-a uživo, znači snimanjem koncerta, i to smo uradili 2000. 2001. godine, snimanjem našeg koncerta uživo ovde u Nišu. Ovaj novi CD, da tako kažem, je malo duže sazrevao upravo zbog toga što nismo hteli da zaista izađemo tek tako sa nečim. Znači, trudili smo se da koliko god je moguće doradimo svoju ideju. S jedne strane, s druge strane, malo smo promešali autore, tako da imamo više autora, znači, tako da se i tu osjeća raznolikost, što verovatno dodaje još malo vrednosti ovome što smo uradili, ali je generalna intencija bila, znači, da maksimalno moguće napravimo da zvuk bude što je približnije moguće onome što radimo uživo.
kažu da je Marija ta koja je kao favorit, znači pesma koja je jedna lepa, fina balada, koja dosta ovako ima prvih, da tako kažem, poena na prvo slušanje. Putevi putovanja se zove naš novi disk i ta pesma je ovako je žestoko, da tako kažem, urađena. Mada ima još dve numere koje su rađene namerno u verziji tamburaškoj i verziji sa trubačima. Mislim da ta pesma takođe može da ovako privuče, baš zbog toga što u najširem smislu može sa sličnom, sa istom melodijom, sa istim tekstom, ali sa malo drugačijim doživljem da dotakne i ove južnjačke duše i one severnije, malo hladnije. Tako da razmekšamo sve i spojimo u jednu. Daj buzuki il gitaru, pa zasviraj pesmu staru, jer ja moram u svet poći, u ovoj tamnoj tužnoj noći. Dalek svet i tuđa zemlja, ništa moje tamo nema, al da živim mora se, vratit ću se, verujte. Dalek svet i tuđa zemlja, ništa moje tamo nema, al da živim mora se, vratit ću se, verujte. Nek me zvuci pesme prate, kad me nema nek svi svrate, na to mesto gde smo bili, gde smo društvo srećno bili. Dalek svet i tuđa zemlja, ništa moje tamo nema, al da živim mora se, vratit ću se, verujte. Dalek svet i tuđa zemlja, ništa moje tamo nema, al da živim mora se, vratit ću se, verujte. Gde god bio, s kim god bio, ja tražiću pesmu našu, onu pesmu što me prati, što me uvek kući vrati. Dalek svet i tuđa zemlja, ništa moje tamo nema, al da živim mora se, vratit ću se, verujte. Dalek svet i tuđa zemlja, ništa moje tamo nema, al da živim mora se, vratit ću se, verujte. Al da živim mora se, vratit ću se, verujte. Sa vremenom i sa obavezama koje nas prate kroz život, tako kažem, sve je manje tog nekog vremena van posla.
da se provodi zajedno, jer porodice koje svi mi imamo traže svoje vreme, znači obaveze koje su u životu stvaraju se godinama, mada se mi zaista maksimalno trudimo da budemo što je češće moguće zajedno, i kad god smo zajedno nama je u principu lepo. Znači, često nas ljudi pitaju, čekaj, sad van u nekom tako druženju, kaže, a što sad ne zapevate? U principu nama je, nije nam da nam nije do pesme, ali znači toliko je tog pevanja da jednostavno i kad smo zajedno nama je u principu važnije da je to malo popričamo o drugim stvarima, da se malo podružimo, pa i da čujemo nekoga drugog kako peva, da se, tako kažemo, opustimo za svoj groš. Znači, ne uz groš, nego za svoj ovaj groš. Zašto živim život bez tebe?